praznicima. Za 1. maj i Uskrs većina razmišlja o odmoru i putovanju, ali ima i onih koji će te praznične dane da provedu na poslu. Šta vam sleduje ako morate da radite dok drugi planduju i roštiljaju? Kako se obračunavaju dnevnice? Može li se na odmor odmah posle praznika? Sve su to pitanja za advokata kojem je specijalnost radno pravo. Moj sagovornik je Ozren Slović. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Šta kaže zakon? Kako se i koliko plaća rad na praznik? Po zakonu o radu, rad na praznik plaća se 110% od osnovice. Dakle, pravilnikom o radu ili ugovorom o radu poslodavac može da predvidi čak i veću nakladu od one koja je zakonom propisana kao minimalna, a minimalna je 110% od osnovice ili ti faktički 210%. Može li to da bude slobodnih tumačenja? Može li da se kaže, pa dobro, to je priroda posla koja iziskuje radi u vikendom, praznicima? Tumačenje u vezi čega? Na šta mislite tačno? Pa na taj zakon. Da li može poslodavac da nekim ugovorom definiše prirodu? Ne, zakon o radu propisuje neki minimum minimuma i zakonom o radu može da se, odnosno ugovorom o radu ili pravilnikom o radu ili bilo kojim opštim aktom poslodavca, može da se predvidi jedino više od toga što je zakon o radu predvideo. Dakle, zakon o radu daje neku osnovu, neki minimum minimuma i minimum minimuma je 110% na osnovicu. Dakle, vi ako radite na neradni dan, kada svi drugi planduju, što ono kažu, vi imate pravo na faktički 210% taj dan. Vi možete zakonom, ugovorom o radu da imate i više od toga, ali manje od toga nikako. A možete li da menjate? Možete li da kažete da ne želite da radite na praznik, već da želite da dobijete slobodan dan? Ili je to, kako zakon to uređuje? Na kraju krajeva vi kao zaposleni, ako pričamo iz ugla zaposleni, i nema tu neki mnogo veliki prostor da bira. Zaposleni može da izrazi želju da na dan praznika ne radi, da uzme neki slobodan dan. Ukoliko mu poslodavac omogući, ukoliko mu poslodavac odobri taj slobodan dan, on neće raditi. Ukoliko mu ne odobri slobodan dan, dan od godišnjeg odmora, zaposleni će raditi. Ako radi, taj dan kad je predviđen kao neradni zakonom, onda je poslodavac dužan da mu isplati tu nakladu i to je to. Da, također od poslodavca zavisi i da li će odobriti, evo mi malo pre, ja sam spomenula, ali evo govorimo već nedeljama, čini se o toj mogućnosti spajanja dva vikenda i činjenicu da samo taj ponedeljak i utorak u stvari možemo da uzmemo od odmora pa da onda dobijemo jedan mini raspust. Međutim, koje su tu prava radnika, a šta je to što poslodavac odlučuje? Sad se lepo namestilo, 1. maj i Vaskrs spadaju u par dana razlike i vi faktički zaposleni, ako bi uzeo samo ponedeljak i utorak slobodno, ako bi mu poslodavac odobrio te slobodne dane, on bi mogao da poveže 10 dana odmora. Dakle, naravno, i na ove dane ponedeljak i utorak padaju kao radni dani, sreda, četvrtak, petak su po zakonu neradni, odnosno od petka do ponedeljka veliki petak i Vaskrs i ponedeljak također neradan. I dakle, i bez tog ponedeljka i utorka vi svakako već možete da planirate sa porodicom i prijateljima neki manji odmor, a ukoliko već i ta dva dana imate mogućnost da uzmete godišnji odmor, ukoliko vam poslodavac to omogući, vi već možete lepo da odmorite. Da, šta može da bude argument poslodavca da kaže, nažalost, nemate mogućnost da uzmete ta dva dana? Pa to je slobodna volja poslodavca u zavisnosti od potreba rada, naravno. Prema zakonu o radu zaposleni imaju pravo da koriste godišnji odmor. Najčešće kod nas to slučaj iz dva dela. I najčešće je slučaj sad u ovo vreme korišćenje u stvari tog takozvanog starog odmora koji moramo da iskoristimo do kraja juna. Jer godišnji odmor za 23. godinu, prvi deo odmora je iskorišćen odjednom u cugu, što kažu 10 radnih dana, negde pretpostavljam letos, prošle godine i tako dalje. A drugi deo godišnjeg odmora, od drugih 10 dana, ako pričamo o situaciji da imate minimum 20 dana godišnjeg odmora, vi imate mogućnost da iskoristite do 30. juna naredne godine. E sad, taj drugi deo godišnjeg odmora, naravno, zaposleni mora da iskoristi u dogovoru sa poslodavcem. Znači, ne može da dođe i da kaže, e, ja hoću sutra i da poslodavac mora da mu omogući. Kad kažete to, e, ja hoću sutra, koliko unapred moramo da prijavimo odmor pa da poštujemo sva pravila? U slučaju kada je na zahtev zaposlenog, nije nužno da se mnogo unapred prijavljuje. Poslodavac može odobrati danas za sutra, ako, opet kažem, to odgovara procesima
rada i potrebama poslodavca. Dakle, poslodavac nema obavezu, nije zakonski u obavezi i dužan da odobri. To je dobra volja poslodavca. A s druge strane, neko mora i da radi za te praznike. Sad smo svi povezali to. Mislim, to je, čini se da će tako biti. I veliki broj ljudi će biti. Proverit ćemo po parking mestima i po gužvama u saobraćaju u ponedeljak i jutro. Da, kako će izgledati Beograd. Evo, dali smo sva neophodna uputstva i savete za sve one koji možda sad razmišljaju. Evo, razmišljaju, imate još vremena da možda prijavite ta dva dana odmora i da napravite sebi mini raspust. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moj sagovornik.